партньором. Šta je ovo, bre? Opruge za šak. Za dobar stisak. Šta će mi jako stisak izgleda? Da lakše otvoriš teglu. Ja sam Milan. Da istisneš pastu za zube. Peri. Da iscediš naranđu. To je grejpfrut, debil. Da ostaviš dobar utisak na razgovoru za posao. Daj, molim se. Da rešiš metu. Da ne bi provalio. Da povratiš kontrolu nad životom koji ti polako klizi iz prsta. Previše stavno. I? Kokain je majka. Tvoj proizvod radi, druže? Jel imaš još za tetku iz Vlastnice?